Sedeo sam u prvom redu i tada sam prvi put u životu poljubio neku devojčicu u bioskopu Zvezda. Ovde je prvi put prikazan, recimo, film Košara u kome sam igrala 74. godine. Ja sam radila nekada u Zvezdi 70. godine, 72. 73. Ovo je građanska neposlušnost. Tu smo samo ne bili ukazali na gorući problem u srpskoj kulturi i u srpskom društvu. Pošto ja ne mogu fizički da im pomognem, donela sam im slatkiše i materijal s kojim će da rade. Privatizacija Beograd filma je negde fundamentalno oštetila našu kulturu. Ja ne znam ko je kupio i od koga nešto što pamtim da je bilo vlasništvo Beograđana. Šparao sam novac da mogu jednu devojčicu, Sofiju, tada moju devojku, da dovedem u ovaj bioskop. Bioskop nije u funkciji 7 godina i malo više. Ja se sećam svega toga, ali kao kroz maglu da su me mama i tata dovodili. Bioskop je zapušten i napušten i očigledno nikoga nije bilo briga šta se ovde dešava. Zato smo i došli do ovoga, nas je novo naterala čista nužda. Ušli smo u petak 22. novembra. To je sve onako poprilično bilo stihijski i neplanirano i nismo se nadali da će se ovoliko ljudi odazvati. Zapravo mislili smo na početku da ćemo možda naići na potpuno ignorisanje od strane medija, međutim već drugi dan smo shvatili da je nama sala skroz čista, da su ljudi dolazili, radili, beskompromisno su svoje obaveze stavili sa strane i radili ovde 24 sata kako bismo osposobili ovaj bioskop i kako bi 350 mesta koje je bilo prazno i prljavo do tada sada bilo čisto i puno. Ovo su ozbiljni, mladi, ljudi odvažni, kojima nije bilo teško da operu đubre koje je moja generacija posejala ovde. Bilo je otključano, sve je bilo prljavo, pacovi, bili su neki beskućnici ovde. Ljudi su iz tog reda gužve izlazili ispred bioskopa, cedili svoje košulje i bili srećni što su kupili 3 karte. Trenutno su bioskopi kod nas prazni. Ljudi imaju prilike da vide samo neke blockbustere i tako dalje. A neke autorske filmove, čak i filmove koje su domaće proizvodnje, nemaju priliku uopšte da vide u bioskopima zbog nemogućnosti dogovora autora sa distributerima. Jako je bilo divno raditi u bioskop Zvezdi. Radila sam i 20. oktober, radila sam u Odeonu, radila sam u Kozari, radila sam u par bioskopa, radila sam i u Fontani na Novom Beogradu. Mislim, to je bila jedna divna organizacija, divan rad. Dobili smo kredite dušeke, osposobili kancelarije koje su inače bile van upotrebe. Sada je to maltene spavaona. Izvor tekuće vode imamo u šahtu koji se nalazi u holu. Punimo vodu i alkohol i onda koristimo za sve što je neophodno. Došla sam ovde da izrazim divljenje ovim dobrim, plemenitim, mladim, ozbiljnim, odvažnim ljudima koji su konačno uzeli svoj život u svoje ruke. I kad vidimo ljude koji dođu ovde i smrzavaju se na projekciji, na filmu koji traje 2 sata, to nam nekako daje snagu da spavamo ovde ako treba još narednih 6 meseci. Ovo što se danas dešava žalosno je, ali vi mladi treba i na vama je da to sve povratite ono kao što je nekada bilo. Ono što smo mi uradili jeste da smo skrenuli pažnju na tu privatizaciju, ali definitivno ljudi nas često pitaju šta ćemo sad kao po pitanju te privatizacije. Znate kako, mi nismo neko regulatorno telo da mi to rešavamo. Mi smo ovde da bacimo svetlo na kulturu, a šta će biti s tim, to je pitanje za nekog drugog. Ko je uspeo i zašto da đubretom zatrpa moju mladost?